Vlastinci je ekipa koja je, ja mislim, druga ili treća na tabeli. Igrali smo s njima jednu prijateljsku ovde pripremnu utakmicu, dosta kompaktna, čvrsta, jaka ekipa. Igraju na svom terenu. Vidjet ćemo, ako uspemo malo da zdravstveno stanje popravimo, pružit ćemo sigurno otpor, jak otpor koliko god možemo u tom trenutku.